mi imamo svakog jutra neku korisnika subvencije grada Beograda i sad se to zaređalo jedno vreme da su u pitanju pčeleri, pa beogradski poljoprivrednici i tako dalje, pa je onda to otišlo na fenomenalan turizam, a to su vinski putevi Srbije. Međutim, danas je sa nama Marija Jelić, koja je višestruki korisnik subvencije grada Beograda. Dobro jutro. Koliko ti sreće imaš? Sreće ili pameti? Dobro jutro vama i vašim gledacima. Pa ne bih nazvala to sreće, verovatno je kontinuirani rad, pa iz toga proizilazi do nekle i srećne okolnosti. Kako kontinuirani rad, pa ti imaš 19 godina? Ne, 24. 24 imaš kontinuirani rad. To zvuči kao oni nestvarni oglasi za posao kad kažu treba nam neko do 20 godina sa 8 godina staža i dva fakulteta. Da, kod tebe dobro, to izgleda realno. Gledajte, znači moramo da imamo u vidu da je sada millennials generacija, tako da sve je moguće. A, vi ste oni razvijeniji od nas. Nisi smart trebala kids. To. Nisi trebala to. Ali ajde dobro. Ajde da vidim ja u čemu si ti to ovak, bila smart. Mreža za poslovni razvoj organizacija je koja postoji već 5 godina. Ko je napravio tu mrežu? Ja sam je osnovala. Koliko si godina imala kad si osnovala? Pa bila sam na fakultetu, znači 19-20 godina. A šta ti bi, umjesto da izlaziš, ti osnovala šta? Kako se zove? Mreža za poslovni raz. Svašta dete. Ovako, pa dakle, mi smo dosta bili posveđeni i dalje smo mladima, odnosno preduzetništvu mladih, poboljšanju njihovih poslovnih veština, sve što je vezano za unapređenje njihovog statusa nakon završetka studija, odnosno lakše nalaženje posla, zapošljavanja, samozapošljavanja, socijalnog preduzetništva, neke stvari koje se ne uče na fakultetu, a koje su im apsolutno neophodne u daljem radu i u daljem saznavanju. Ali to je ono što se žale naši ljudi, namuče se studenti, završe pravni fakultet i na kraju ne umeju da napišu neki zahtev, molbu. Apsolutno. To je to, jel? To je to, znači donekle, zato što imamo više modula od toga kako da postanete preduzetnik, šta vam je potrebno od administrativno-finansijskih stvari, pisanja biznis plana, PR-a, javnog nastupa, marketinga, sve one veštine koje su neophodne, na primjer, u putu preduzetnika, od osnivanja pa nadalje. I kako to funkcioniše? Evo, ja sam sad negde, recimo, pred kraj fakulteta, već mi je panika gde ću da radim, volala bi da počnem i šta ja sad radim? Krenem da listam oglase ili dođem kod tebe? Ne, ovako. Mi, znači, postoji sajt www.mrežazaposlenirazvoj.rs, Facebook stranica, sve društvene mreže, socijalni mediji. Ono na što smo prvenstveno usmereni jesu moduli koje imamo, znači, na nedeljnom nivou. Šta to znači? Vi se prijavite, potpuno je besplatno, radionice i predavanje. I takođe praksa i mentorstva od strane firmi. Pošto je naš program donekle sveobuhvatan, ne postoji samo u Beogradu, postoji u drugim univerzitetskim centrima. Međutim, grad Beograd nam je pomogao sa subvencijama na javnim konkursima od Gradskog sekretarijata za privredu, Kancelarije za mlade, Sekretarijata za sport i omladinu, gde su oni, zahvaljujući njihovim finansijskim sredstvima, nama omogućili da angažujemo strane i domaće i strane predavače. Tako da imali smo puno predavača, od dobitnice Nobelove nagrade Shirine Badi pre tri godine, profesora Đorđe Petkovskog sa Wharton Business škole, jedna od najboljih business škola na svetu. A to mi se nekako nastavlja na fakultet. Predavanje pa ne. Predavanje. Šta nije, na nije. Tom predavanju može čovjek da čuje i da izađe i da kaže, e, sad mi je svanulo? Znači, predavanja su interaktivna, nije ex katedra predavanja kao što se uglavnom drži na većini fakulteta po i bolonjskom procesu, znači savremenih fakulteta. Ono što je ideja jeste da predavanja otvore odškrinu vrata studentima i ljudima koji su završili svoje profesionalno usavršavanje, da se više zainteresuju, tako je, da se više zainteresuju za radionice na kojima po modulima tematski uče sve što im je neophodno za osnivanje preduzeća, onda na način na koji žele da se zaposle, gde žele da rade. Nama je veliki problem u srpskom društvu to što i dalje pripadamo nekoj postsocijalističkoj tranziciji gde su naši roditelji radili u društvenim firmama, u državi i najveća kočnica našeg sistema je što nismo zapravo još osvestili društveno to da su preduzetnici ljudi koji spajaju ekonomiju i kreativnost. Vi imate mnogo mladih ljudi koji nemaju hrabrosti da uđu u to jer po stopama svojih roditelja gledaju da se zaposle u nekom državnom preduzeću, pa ministarstvu. Pa praznici, tako je, pa divota, odmorika. Opuštena atmosfera. Pa zar nije? Pa apsolutno, ali znate kako, ne može sistem da funkcioniše ako vama od 100% ispitanika 65%
5% želi da radi u državi, 5% u državi, državnoj firmi i lokalnoj samoupravi, znači statusima, odnosno firmama gde je osnivač država, 5% u privatnim preduzećima, znači prima platu, 30% da budu preduzetnici. To je prosto neodrživo. I kod nas vlada to mišljenje da su preduzetnici na granama, na onim poslednjim granama, ljudi koji ne mogu nigde da nađu posao. Prosto to nije tako. Mi smo se susreli... A zar nije tako? Prvo probaš u državnoj, pa ako nigde ne uspe, ja morat ću da se samo zaposli. Nije. Nije, zato što imate gomilu ljudi koji su apsolutno svesni načina kako su učili, šta su prošli kroz svoje studije, koliko znaju. A to su vjerojatno ti tvoji milenijalci. Milenijalci su svi koji spadaju u ovu oblast, da kažem, ljudi koji su rođeni posle 90. godine. Ali suština je da društvo mora u nekoj široj koheziji, u saradnji sa državom i kroz dijalog, da pokrene donekle svest mladih ljudi u osnivanju preduzeća. Prvenstveno, kad kažem svest... Ali zar nije to rizičnije? Evo sad ti kažem kao roditelj. Ja razumem te mlade ljudi koji očekuju posao u državnoj firmi. To jeste neka vrsta bezbednosti i znam. Onda zasnivaju porodice, manje šansa će dobiti otkaz. Podižu stambene kredite, isto rizik je manji. Znaju da će imati, bit će potpuno bezbedni na trudničkom, na porodiljskom. Ima i dalje nekog razumevanja i humanija atmosfera. Ući u preduzetništvo u bilo kom smislu je rizik. Pritom svako bolovanje, pa čak i to trudničko i porodiljsko, što se kod nas tretira kao bolovanje, je umanjena zarada. Kako ih vi onda motivišete? Čime? Šta je onda to bolje u preduzetništvu nego u državnoj firmi? Gledajte ovako, u preduzetništvu vi možete apsolutno mnogo da napredujete. Ukoliko vi radite u privatnoj firmi, tom privatniku, vlasniku, direktoru, donosite profit, apsolutno nemojte da mislite da nećete biti nagrađeni za to. Znači, privatni sistem funkcioniše na taj način. Vi imate kroz brojne istraživanja državne firme koje su ozbiljni gubitaši sa jedne strane, sa druge strane, oni ne ulažu u svoje kadrove. Znači, vi se zakopate tu gde jeste. To je to. Imate pravo da napredujete nekoliko stupnjeva. Ali udobno je Marija zakopati se. Pa jeste, ali važno je ono šta vi želite i kako vi vidite sebe. Naprimjer, u evropskoj definiciji preduzetništva, definiciji Evropske unije, vi imate da je preduzetništvo apsolutno rizik, ali koji spaja kreativnost, inovacije i ekonomiju. U najbržem, znači, ljudi koji žive u Evropi, uglavnom se pokazuje da su mnogo manje orijentisani na preduzetništvo u odnosu na druge najbrže rastuće ekonomije, mislim na Ameriku, Kinu, Tursku. Već smo podložni tome da li je to ta postsocijalistička tranzicija, ono kroz šta smo prošli, onda način razmišljanja naših roditelja da po definiciji tata ode u penziju iz državne firme i dođe dete i naslednika. Da. Znači, prosto mi smo tako naučili da razmišljamo, pogotovo moje kolege koje su starije od mene. Da. Ali današnji mladi ljudi su orijentisani na... u preduzetništvu najviše na IT, da li su to aplikativni softveri, da li su sistem integratorski softveri, da li su to neki poslovi trgovine nekom malom gadgetu, računarskom opremom. Se ne bojite da će doći tu do prezasićenja. Vi sad motivišete ljude da pređu na IT sektor kada izađu sve te generacije, pošto nije jedan fakultet, nego je čitav univerzitet koncentrisan kroz više fakulteta, od elektrotehničkog, pa fona i tako dalje, pa onda kreću kursevi koji se jednako tretiraju, ti ljudi znaju pa znaju da rade, kada da dođe do prezasićenja, šta ćemo sa tolikim IT-evcima? Gledajte, velika je potreba za dobrim IT-evcem. Vi u svakoj profesiji imate ljude koji su solidni i ljude koji su najbolji. Ukoliko želite da budete najbolji, apsolutno morate da radite na sebi. U svim segmentima. Da li su to društveno korisni segmenti? Danas poslodavci zapošljavaju ljude, evo, sa Harvard Business škole jedna studija koja je bila skoro, zapošljavaju ljude u najvećim korporacijama svetskim, od Google-a, Facebooka, Apple-a, ljude koji su bili preduzetnici i propali su. Zato što su oni imali želju da nešto sami stvore, pokrenu. Jako je važna ta želja. Šta ćemo s tim što su propali? Propali su. Znate kako, koja je statistika? 3 pogrešna postupka, 1 uspešan. Znači, 3:1 je odnos propasti. Odakle onda tebi hrabrost da uđeš u to? Pa možda ja to gledam iz neke svoje ličnosti gde je meni sama motivacija da radim nešto novo i da pomažem ljudima koji su donekle mojih godina da sami nešto osnuju. Ne smatram da je rešenje da se zaposlite u državnoj firmi. To radi dosta ljudi i sistem nije održiv. Što se tiče IT-evaca, da se vratim na to samo pitanje, gledajte ovako, puno je IT-evaca, ali tržište traži sve više i više. Strane kompanije ovde osnivaju,
svoje departmane, imamo puno IT inkubatora, naučno-tehnoloških parkova gde vi možete infrastrukturno da dobijete sve što vam je potrebno. Tu je grad uradio dobru stvar što je dao mladim ljudima na korišćenje, nekima besplatno po konkursu, nekima po nekim subvencionisanim cenama. Ali to je apsolutno nešto što država kroz infrastrukturni deo može da pomogne mladima. Nije državna obaveza da napravi posao za sve. To je bilo 90. godina kad su osnivali državna preduzeća u državnoj svojini. Onda je država kreirala radna mesta. Sada je najneophodnije da se napravi infrastruktura, kakva se i pravi, a sa druge strane da se stvori dobro okruženje podsticajno za preduzetnike. Se mnogo više priča o tome. Da li ti se javlja neko stariji? Ovo što si ti sad ispričala... Da, mnogo starijih ljudi se javlja. Ali ovo što si ti sada ispričala prilično plaši moju generaciju. Gledajte ovako. Znači, javljaju se ljudi koji imaju po 40-50 godina, koji žele da se prekvalifikuju. Mi smo imali razne obuke iz prekvalifikacije u IT. Postoje ljudi koji nisu zadovoljni svojim matičnim poslovima gde zarađuju 35-40 hiljada mesečno. Žele da nauče neke veštine gde mogu da zarade još 10-20 hiljada. To je nešto što je mnogo značajno za njih. I prvenstveno je njima i njihovim porodicama pokazatelj njihove upornosti koji daju dobar primer i svojoj deci. Tako da vi imate, na primer, Italija počiva na mikropreduzećima. Oni su imali veliki problem sa stvaranjem infrastrukture za strane investitore. Bili su mnogo gorim problemima od nas. Mi smo još dobro orijentisani, otvoreni, evropski itd. Oni nisu mogli da privuku strane investitore zbog loše infrastrukture, loših zakona, politike itd. Oni su shvatili da njima cela ekonomija mora da počiva na mikropreduzećima. Znači, to su preduzeća do devet zaposlenih. I na osnovu toga oni su se udružili u klastere. Tako da je jedan klaster pravio jedan proizvod. I mikropreduzeća koja su spadala u taj klaster su imala svako svoj deo posla koji je morao da uzeti. Kao manufaktura i sa time su izlazili na tržište. To je neverovatan pokazatelj i deo... Ajmo sad u praksi. Ako bi neko mlad kod tebe došao i završio, odslušao ta predavanja, naučio kako da napravi poslovni plan i tako dalje, on bi mogao da ode kod svoje mame koja je u penziji da pravi ajvar, kod svoje sestre koja se kreativno bavi ukrašavanjem tegli, angažovao tatu kao, kako se to zvalo, neka trgovačkog putnika, jel? Da ide i da nudi taj proizvod i sam se pojavljivao po medijima, društvene mreže su besplatne i tako dalje, da promoviše. I to bi onda bio klaster. Ne, to je porodična firma. Ne. Sestra sa svojom familijom pravi tegle, mama navali pravi ajvar. Ali to je uglavnom porodična firma. Vama klaster predstavlja mikropreduzeća koje su zasnovana prevashodno na interesu i nisu sistemi povezanih lica. Znači, to je ono što je najbitnije. Vi imate takav primer u Nemačkoj. Ne, možemo mi bez toga. Mi moraš da shvatiš da je kod nas ono prosto bez familije. Ne mogu da verujem da su Italijani dozvolili da sarađuju sa nekim koji nije familija. Nemačka je imala drugi princip. Nemačka počiva na srednjim porodičnim firmama koje nisu toliko medijski eksponirane jer je njihova praksa vrlo onako i razmišljanje sterilno. To je znači legalan nepotizam, jel? Pa dobro, ako tako nazovemo, onda je legalan. Legalan je, pute, sviđa mi se to. Žao mi što moramo da privedemo ovaj razgovor kraju. Nevrovatno je zanimljivo, ali moram još jednu stvar da ti pitam. Ipak ti nisi samo u ome. Svaka tebi čast sa 19 godina što si počela, ali ti si višestruki korisnik subvencija grada. Tako je. Dakle, postoji opcija u kojoj si ti, da bi pomogla drugima, tebi pomaže grad i to višestruko. Ko ti je bio veza? Sam imala vezu. Vi imate javni konkurs. Zaista, grad je vrlo otvoren po tom pitanju. Vi onda kasnije steknete te veze kada se upoznate sa ljudima i oni vide da vi dobro radite. Istu stvar si rekla, kao i penzionisano vojno lice koje je počeo da se bavi pčelarstvom i proizvodnjom meda. I svi slično reagujete, mnogo ste simpatični. I zavidim vam na vašem duhu i želim da se to proširi. Posebno među mojom generacijom. Mislim da su oni više naučili iz ovog našeg razgovora danas nego vi, milenijalci, očigledno ste rođeni sa tim genom više. Marija, puno sreće i hvala ti puno na ovom gostovanju. Nadam se ćemo se vidjeti opet. Apsolutno, zadovoljstvo mi. I imamo o čemu da pričamo. Kratka pauza za reklame.